Bulićeva ponovo napravila haos u realitiju. Danas se u Eliti održao sastanak na kom su učesnici birali najneuljudnije cimere. Nekoliko učesnika glasalo je za Miljanu Kulić, koja se žestoko posvađala sa njima, a najbrutalniji sukob izbio je sa Ivanom Marinkovićem, ocem njenog deteta. Kulićeva je u jednom trenutku napustila belu kuću, otišla kod hotela i krenula da lomi stakla. Nije poznato šta je tačno želela da postigne ovim bezobrazlukom, ali je nakon ovoga nastavila da se svađa sa cimerima. Podsjetimo, pre nego što je krenula da lomi po imanju, Miljana je najavila tužbu Ivanu Marinkoviću. Ona ne zna da obuče svoje dete, ona se svađa sa svojim dečkom pred detetom, rekao je Ivan. Tužba, moje dete je sjajno i vaspitano, a nek se oglasi Miljan Vračević, koji je pored Žane i Đedovića stalno govori da treba da vidiš Željka, a ti nisi hteo, rekla je Miljana. Ajde bre, ti što koristiš svašta nešto, rekao je Ivan. Da li tvrdiš to? Tužba, rekla je Miljana. Inače, Miljana je nedavno na sudu izgubila od Marka Đedovića i Jovane Tomić Matore, a on je obelodanio detalje spora. Miljana ne pije lekove, uzima alkohol i zbog toga se ovako ponaša. U ime naroda proglašena je nenormalnom, ludom i neuračunljivom. Celokupna presuda će biti objavljena na mom Instagramu, čim je moj advokat bude dobio. Ona je na suđenju htela da smulja reporterku i obezbeđenje da pozove Zolu i zato je sada besna. Nakon toga joj je Slađa Bošković rekla da se Zola ženi. Njoj je na veštačenju ulazi Lazareviću napisano nekih 17 šifri. Kako sam čuo na suđenju, sipala je do mesto su moj i Anđelov bade mantil. Radi se o terminalnoj fazi njenog oboljenja, rekao je Marko Đedović.